ima još neka tva skrivena veština koju ćemo, nisam znao da umem, umem stopalima da dohvatim sa stola šta hoćeš. Mislim, tipa daljinski, umem da promenim kanal ono, prstom na nozi i to. Ali sad bez veze da se izuvam, ali mogu i to. I uopšte bez veze. Pa, da, ti voliš stopala, ognjen je skriveni, da. Ne, ne volim stopala, ja sam bez veze kad ću stopala majke. Ali, pa ko imaš moć u stopala, što prebacuješ kanale? Mogu da dohvatim, što ga da bukao, mogu da prebacim ovako prstom na nozi, mogu da prebacim kanal, mogu da dohvatim šulju ovako nogom, sva, svašta mogu nešto. Jel te, jesi to naučila zato što si bila toliko, ono, bila mrzila te? Pa da, mrzila me, pa da. Da, ideš, pa si kao morala. Tako kao, je, pa da. Eto, to je još jedan. Izglenjosti čovjek čudačin. Dobro.